Od prošle sedmice, od tragedije koje su pogodile Srbiju, svakoga dana stižu vesti o hapšenju maloletnika koji su pretili na mrežama, upravo su to moji gosti i rekli, objavljivali uznemirujuće sadržaje, posećivali dečiju pornografiju. Šta da uradimo ako naiđemo na takav sadržaj na internetu? To pitamo danas Ružicu Radović iz Net Patrole, koja se bavi uklanjanjem štetnog sadržaja sa internet mreže i zaštitom dece na internetu. Dobar dan. To je taj sadržaj. Šta sve možemo mi da uradimo? Evo, malo čas sam to pitanje postavila takođe vašim kolegama. Profesionalci su u svojim oblastima. Hoćemo naravno da ostanemo u tom demokratskom društvu, mogućnosti izbora, ali evo, upravo možda je ovo bila, kažem samo možda, kao neku vrstu pretpostavke, neka vrsta inspiracije, upravo ta sloboda za ovog mladog čoveka koji je počinio zločin koji je počinio. Dobar dan, hvala svakako na pozivu. Prvo, Net Patrola je platforma koja se bavi uklanjanjem štetnog sadržaja sa interneta. Znači, to su različite vrste zlostavljanja dece, uznemiravanja dece, fotografija, video snimaka gde se u stvari prikazuju zlostavljanje dece. Znači, govor mržnje, neprimerena komunikacija sa decom. Ono što mi nekako primamo na našoj platformi je u stvari vizualni prikaz seksualno zlostavljanje dece, kao i samo generisani sadržaj dece, gde u stvari se deca samo fotografišu i nakon toga u stvari se to zloupotrebljava. Problem je u tome što najviše takođe prijava imamo vezano za streamovanje i live, neku komunikaciju sa ljudima koji u stvari screenshotuju te ekrane i kasnije distribuiraju dalje. Što se upravo i dogodilo. Dosta mi je zanimljivo s obzirom da znamo kakva je bila to procedura ako nismo negde zadovoljni nekim sadržajem koji smo i sami plasirali, ukoliko želimo da on nestane sa interneta, to nije bila ni malo laka procedura. Kako vi to postižete? Tako je, mi smo nekako deo i te organizacije globalne IKOP, gde u stvari nama pružaju priliku da budemo u komunikaciji i gde smo imali obuku Interpolu već dva put, kako bi u stvari mi znali da prepoznamo da li je dete u pitanju, kako da lociramo IP adresu koja se nalazi na određenim web sajtovima i naravno ukoliko lociramo da je Srbija u pitanju, prosleđujemo te IP adrese i sve ostale materijalne dokaze odseku za VTK. Ukoliko prepoznamo da je to sad sadržaj koji se nalazi u nekoj drugoj zemlji, u stvari imamo određenu bazu koju nam IKOP organizacije pruža, a to je u stvari da mi ubacimo link kroz tu platformu i samim tim možemo da vidimo gde je sadržaj lociran i u kojoj zemlji se nalazi i takođe Interpol ima pristup toj bazi koja se zove ICCAM i nakon toga u stvari oni mogu dalje da postupaju po nadležnostima svojim. Da, a šta vi činite? Zapravo vaš segment delovanja je to da prijavite višim institucijama koje negde na svetskom nivou mogu da krenu jednu vrstu potrage. Ne znam koliko ste bili u prilici da čujete, imali smo vaše kolegu iz FBI-a koji se uključio i koji je rekao da neverovatnom dinamikom se osmišljavaju novi načini izbjegavanja odgovornosti i zapravo sakrivanja i mesta IP adrese, pa se ispostavilo da neko za koga se mislilo da je ide na sasvim drugom delu sveta i zapravo to jesu vaši svakodnevni izazovi, pretpostavljam upravo ta dinamika tehnologije. Tako je, u stvari preko određene platforme, u stvari ajde iz početka da krenemo, nekako građani naše zemlje imaju mogućnost da prijave anonimno ili predstavljajući se određe štetan materijal putem naše platforme. Nakon toga mi možemo preko platforme koja se zove CentralLux da u stvari lociramo gde se sadržaj nalazi. Ali kolega je svakako rekao, slušala sam malo pre vezano za, da kažem, tu fluidnost IP adrese gde u stvari ona menja svoju neku adresu. I to je jako veliki izazov i zato jesu u stvari važni i nadležne institucije gde oni mogu da lociraju odakle dokle se adresa, da kažem, premešta i na taj način mogu da prate sam slučaj, ali nikad ne možemo biti 100% sigurni gde se taj sadržaj nalazi i ko je u stvari najodgovorniji za to i nakon toga i procesuirati osobu koja se nalazi iza tog računara ili iza tog uređaja i tako dalje. I jako veliki problem, žela bi stvarno, izvinite.
Čujem vas, nisam ništa pitala, slušamo vas pažljivo. Jako veliki problem je? Jako veliki problem trenutno što se koristi veštačka inteligencija kako bi se određen sadržaj plasirao. Trenutno smo imali u poslednje vreme veliki broj prijava, u stvari gde se seksualno zlostavljaju deca i dečaci i devojčice kroz neki 3D, 2D art, što nekako ne možemo da identifikujemo da li je prava osoba u pitanju, ko stoji iza toga i jednostavno to nam je jednostavno neka trenutno ziva zona, kao što su, na primjer, različite vrste crtaća, anime, gde ne možemo u stvari nekako krivično da gonimo ni tu osobu, a nekako apelujemo providerima šta je u stvari štetan sadržaj. Skrećete pažnju. Stigu smo mi do FBI-a i do Interpola sa kojima vi aktivno sarađujete, kada to kaže mislim na Interpol. Dokle može naša policija i da li se njima u određenim slučajevima obraćate? Obraćamo se kada prepoznamo da je sadržaj lociran u našoj zemlji. Desilo se određeni slučaj, baš je prijavljeno kod nas, gde smo locirali da je sadržaj bio kod kolega iz Centra za nestalo i zlostavljeno decu u Hrvatskoj i naravno kontaktirali smo, prosledili smo sadržaj odseku za visokotehnološki kriminal u Srbiji. Nakon toga su oni nastavili što se tiče njihova, šta je njihova nadležnost. Ono što je jako važno da kažem da je naša platforma za prijavljivanje samog sadržaja. A stvarno prepuštamo i verujemo da stručnjaci iz naše zemlje mogu da u stvari identifikuju dakle sadržaj dolazi i naravno postupe po zakonima zavisnosti od zemlje do zemlje. Ružice, danas naravno štampa je ispred nas i sad ovo nije prvi put da mi vidimo, ali sad u nizu događaja svaki nam skreće pažnju, posebnu pažnju mogla bih da kažem. I procuruje skandalozan snimak, ubica iz Mladenovca šmrkao kokain. Na snimku do kog smo došli može da se pogleda na određenoj adresi, ja je neću ni govoriti. Vidi se Uroš Blažić na stolu kesa sa drogom koji je očigledno često koristio i vidi se opštenje sa devojkom, čak i neko ispoljavanje agresije. Znate li nešto o ovom slučaju? Pa konkretno jesmo upućeni ovaj slučaj, ali jesmo centar za nestalo i zlostavljeno decu. Ono na šta bi se ja u stvari osvrnula je to kako to utiče na decu koja pregledavaju taj sadržaj. Kako? I samim tim bi se osvrnula, da. Samim tim bi se osvrnula kako u stvari to utiče na neku mladu osobu. U stvari deca uče po nekom modelu i ono što im mi plasiramo, što im okruženje plasira. Stvarno to jeste jedna vrsta štetnog sadržaja koji utiče na rast i razvoj dece, gde može uticati generalno njihovo ponašanje i odnos prema okruženju i kako se okruženje odnosi prema njima. Ovo je snimak koji mora istog trenutka da nestane, pretpostavljam, sa svih platformi. Da. I nije važno da li će to vi pokrenuti ili bilo ko i nadam se da će se ovo vrlo brzo i dogoditi ukoliko već nije. Hvala vam što ste danas bili deo programa K1 koji je drugačiji potpuno logično od prošle srede, odnosno imamo već sedmi dan, prosto trajemo, izveštavamo, a sa potpunom nevericom da se svakoga jutra budimo sa novom informacijom i sa tim nekim uslovno rečeno copy-paste-om, preslikavanjem u različitim oblicima i formama i ne znam šta da vam kažem, dugo smo svi baš u novinarstvu, ali i dalje to neki trnci prolaze ono kroz leđa razgovarajući o svim ovim događajima kao što sam rekla koji se zaista nižu svakodnevno. Hvala veliko što činite napore sa vašom ekipom koje činite da se stvari u Srbiji promene. Hvala vama na pozivu.